29. mart 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti, odličan dan, zanimljiv i inspirativan. Biće prilike da uradite nešto uzbudljivo i da se dobro provedete u dobrom društvu. Dobre vesti od starih prijatelja. Pojavljuju se novi planovi za čiju realizaciju ćete se sa velikim entuzijazmom prihvatiti. Puni ste energije, u stanju ste da provedete ceo dan na nogama i ne osjećate ni nagovešta i umora. Bićete dobro raspoloženi i nećete ga upropastiti drugima. Možete ispraviti neke stare greške, poboljšati odnose sa onima koje ste uvredili. Ne morate da se trudite da oprostite drugima njihove greške. Horoskop posao. Kroz malu mentalnu gimnastiku dolazite do rešenja koji bi mogao da šokira vaše kolege. Morate biti dosta oprezniji na svom putu donošenja odluka zbog vas samih kako ne biste dolazili u sukob sa kolega. Imate odlične ideje, ali nisu prilagođene sredini u kojoj se trenutno nalazite. Neko može da pokaže svoje pravo lice pa da vam okrene leđa kad vam je najpotrebniji. Horoskop zdravlje. Ne slušajte savete drugih ljudi u prvoj polovini dana, danas vam mogu biti štetni. Čuvajte se prehlade i trudite se da vodite računa o svojoj garderobi, bolesti koje mogu da počnu danas mogu vas dugo držati van aktivnog života. Pokušajte da se ne razbolite i pijte više toplih napitaka, danas će vam doneti posebne pogodnosti. Probajte novi trening ili sport. Horoskop ljubav. Na ovaj dan, zvezde savjetuju ovnovima da ne gube vreme, neodoljivi su i sposobni da osvoje svako srce. Umeju da koriste šarm i mnogo talenta, osim, možda, elokvencije. Mnogi ovnovi danas su neozbiljno raspoloženi i nisu skloni podržavanju paralelne igre. Moguće je poklon ili iznenađenje. Bik. Horoskop opšti. Malo je verovatno da će početak dana proći bez kontroverzi. Biće ih mnogo posebno na poslu. Ni vaše najuspešnije ideje neće dobiti podršku, ali ćete čuti dovoljno kritika upućenih vama. Pokušajte da budete filozofski u vezi sa ovim. Situacija će se uskoro promeniti na bolje, pa da li vredi brinuti? Druga polovina dana, naprotiv, bit će veoma povoljna za komunikaciju. I poslovni i lični odnosi će se razvijati skladno, lako ćete se slagati sa raznim ljudima. Iz daleka će verovatno stići dobre vesti, važne i za vas i za vaše najmilije. Horoskop posao. Neke stvari u životu ne možete zaobići. Može neka situacija da vas dovede do pucanja, ali vi se svakako nećete predati jer postoji mogućnost da sve bude rešeno u vašu korist. Iznenađenje će biti upravo timski rad kojim stičete više samopouzdanja u radnoj sredini. Iskoristite drugu polovinu dana za opuštanje. Horoskop zdravlje. Danas astrolozi savjetuju da se što više bavite sportom i da pokušate da iskoristite svu energiju. Ovaj dan će biti uspešan za sportove kao što su aerobik i oblikovanje. Međutim, ne bi trebalo da se bavite ekstremnim sportovima. Što se tiče zdravlja, ne treba zanemariti početne simptome bolesti, bolje je konsultovati lekara čak i uz najmanju nelagodnost. Ovog dana treba više da se bavite fizičkim aktivnostima. Dobar dan za početak dijete, izaberite onu sa kojom možete postići najbolje rezultate. Na današnji dan, bilo kakve kozmetičke procedure su kontraindikovane, čak i ako na prvi pogled izgledaju bezopasno. Obratite pažnju na stanje gastrointestinalnog trakta. Horoskop ljubav. Ako na današnji dan dođete do zaključka da je vaša zajednica sa partnerom nadživala svoju korist, pokušajte da ublažite razdvajanje. Na kraju krajeva, bilo je dobrih stvari između vas dvoje. Usamljeni bik treba da pokaže inicijativu, pa čak i izvesnu asertivnost u komunikaciji sa potencijalnim partnerom. Blizanci. Horoskop opšti. Dan je savršen za razgovor o poslu i poslu. Nije bitno da li razgovarate o aktuelnim zadacima ili planovima za daleku budućnost, u svakom slučaju će biti od koristi. Pojavit će se novi saveznici, a vi ćete biti prijatno iznenađeni koliko će odgovorno i ozbiljno shvatiti vaše zajedničke poslove. Možete razgovarati o ličnim stvarima, ali ovdje je važno da vam je možda teže da održite pozitivan stav.
Mnogi blizanci danas će biti skloni pesimizmu, što obično nije svojstveno predstavnicima znaka. Razmislite šta bi vam pomoglo da budete pozitivniji. Tu mogu pomoći i stari hobi i potpuno nova zanimljiva aktivnost. Horoskop posao. Slobodno izrazite svoje mišljenje. Horoskop zdravlje. U današnje vreme zvezde ne preporučuju blizancima da puno piju, posebno noću. Može se pojaviti otok koji ne samo da neće ulepšati vaše lice, već će učiniti i popriličan broj drugih neprijatnih prilagođavanja vašem izgledu. Horoskop ljubav. Danas su zaljubljenici blizanaca u začaranom krugu propusta i nejasnoća. Mnogi od njih će morati da koriste nagoveštaje da objasne stvari svojoj voljenoj osobi. Blizancima koji se zaljube u svog šefa ili učitelja neće biti lako. Ne treba insistirati na iskrenosti, time sada samo širite nevidljivi jaz u vezi. Rak. Horoskop opšti. Prva polovina dana bit će naporna. Morat ćete mnogo da uradite, a rešenja će zahtevati i već poznate zadatke i potpuno nove. Intuicija će vam pomoći da se snađete u situaciji, ali savjeti drugih verovatno neće biti od koristi. Svaka komunikacija će zahtevati strpljenje jer vas čak ni dugogodišnji saveznici neće uvek dobro razumeti. Kasnije će se pojačati uticaj pozitivnih trendova i doći će lako i povoljno vreme. Iz daleka će verovatno stići dobre vesti, dugo očekivane vesti od ljudi za koje ste bili zabrinuti. Veče je pogodno za romantičan sastanak. Horoskop posao. Preduzmite akciju, ali slušajte reči drugih ljudi, danas će vam to pomoći da izbegnete greške i nevolje. U nekim slučajevima morat ćete da se ponašate drugačije nego što ste navikli, ali vam zvezde obećavaju povoljan razvoj događaja pod uslovom da ste aktivni. Vaše odluke će biti ispravne. Horoskop zdravlje. Obratite pažnju na udobnost. Horoskop ljubav. Danas bi ljubitelji raka trebalo unapred da se pomire sa nesrećnim neskladom između svojih želja i toka događaja. Okolnosti neće dozvoliti da se plan realizuje bez odlaganja i avantura, u svakom trenutku je moguć neplanirani zaokret. Važno je biti u kontaktu i na vreme se prilagoditi situaciji. Lav. Horoskop opšti. Ne morate mnogo da se trudite da biste postigli uspeh. Sreća će doći prirodno, a važno je da se jednostavno ne zbunite, donesete pravu odluku i počnete da delujete na vreme. Danas ćete češće nego inače biti u centru pažnje i na mnoge ćete ostaviti dobar utisak. Moguće je da će poznanstvo imati romantičan nastavak. Dan će biti uspešan i za lavove koji će želeti da ga posvete kućnim poslovima, pomoći bližnjima i rešavanju svakodnevnih problema. Ovde će mnogo biti lako, neće se pojaviti ozbiljne poteškoće. Horoskop posao. Uspešan i produktivan dan u svakom pogledu. Budite aktivni i ne budite lenji, danas ćete moći da iskoristite svoje sposobnosti ako ne zađete previše duboko u sebe. Čuvajte se sukoba sa kolegama, malo je verovatno da će oni pravilno razumeti vaše reči. Bavite se kreativnim radom, to će vam omogućiti da pronađete neočekivan izlaz iz teške situacije. Horoskop zdravlje. Lavovi danas mogu osjetiti blago pogoršanje zdravlja koje će biti uzrokovano preterano niskim krvnim pritiskom, pa pokušajte da ne planirate posebno važne stvari za danas. Horoskop ljubav. Moguće je da će lavovi uspjeti da zadovolje bilo koju svoju želju, jer će veze sa voljenom osobom danas dostići vrhunac senzualnosti i strasti. Usamljeni lavovi, ne odbijajte pomoć i priliku da započnete novu vezu preko posrednika. Devica. Horoskop opšti. Lep dan. Donosi inspirativne događaje i vesti koje vam pomažu da drugačije sagledate mnoge stvari i sagledate poznatu situaciju na nov način. Mogu se pojaviti zanimljive ideje. Malo je verovatno da će se odmah primeniti, ali ćete im se sigurno vratiti kasnije. Treba biti oprezan u finansijskim stvarima jer ste ovdje skloni nekoj neozbiljnosti i često donosite odluke bez vaganja za i protiv. Nemojte žuriti u kupovinu, razmislite dva put pre nego što potrošite značajne količine na zabavu. Horoskop posao. Razmotrite detalje i pažljivo planirajte. Horoskop zdravlje. Danas imate puno slobodnog vremena, posvetite ga sebi.
bilo bi dobro da se prijavite za jednu sesiju u banji. Odjednom će ti se svideti. Nova slika menja ne samo izgled, već i samosvest. Horoskop ljubav. Danas device žele iskren razgovor, ali njihove nade u to nisu prevelike. Partner može više voleti argumente zasnovane na emocijama, pribegavati nizu zagonetnih nagoveštaja ili izbjegavajućim odgovorima. Ne bi trebalo da izaberete ovaj dan za poverljiv dijalog, postoji velika verovatnoća da ćete dobiti njegovu imitaciju. Vaga. Horoskop opšti. Početak dana zahteva oprez. Obratite pažnju na detalje, posebno kada donosite odluke koje mogu biti važne drugima. Nema potrebe da se žuri. Čak i da biste se nosili sa naizgled jednostavnim zadacima, bit će potrebno mnogo vremena. Češće nego obično, morate obratiti pažnju na male detalje i istovremeno razmišljati o mnogo različitih stvari. U popodnevnim satima će se pojačati uticaj pozitivnih trendova, a vi ćete imati mnogo sreće. Mogući su neočekivani pokloni i prijatna iznenađenja, uključujući i one od ljudi koji vas nikada ranije nisu usrećili. Horoskop posao. Držite se pod kontrolom, jer su očigledno odlučili da vas do ušiju napune hitnim stvarima. Samo se nemojte obeshrabriti. Na kraju krajeva, ako preuzmete zadatak, onda će on, bez sumnje, biti uspješno završen. Horoskop zdravlje. Dobar dan za mršavljanje i fizičku aktivnost. Svaka masaža će biti korisna, uključujući i one za gubitak težine i poboljšanje vašeg blagostanja. Međutim, na ovaj dan nemojte započinjati strogu dijetu, inače rizikujete da se slomite. Slušajte kako se osjećate, danas su bubrezi i urinarni sistem ranjivi. Horoskop ljubav. Danas je moguća kriza u ličnom životu Vage. Moguće je da će se partneri boriti jedni sa drugima ili protiv sudbine. Prijatelji mogu igrati fatalnu ulogu. Stres ili iznenađenje mogu testirati vaša osjećanja. Čak i u teškoj situaciji, raskid je malo verovatan, nakon hlađenja ili šoka, burno pomirenje je sasvim moguće. Škorpija. Horoskop opšti. Dan će biti povoljan za poslovne pregovore, razgovore o pitanjima vezanim za posao i poslovanje. Novim prilikama obradovat će škorpione koji u posljednje vrijeme mnogo razmišljaju o razvoju karijera. Takvi predstavnici znaka će sigurno biti zadovoljni ponudama starih poznanika. Neće biti razloga za svađu sa voljenima, dobit ćete mnogo zadovoljstva od komunikacije. Veče je pogodno za neki važan razgovor, diskusiju o planovima za budućnost. Moguće je da će u ovom trenutku za vas biti uspješno rešena neka složena financijska pitanja. Horoskop posao. Niste očekivali nečije ovacije u vezi sa vašim radom. Mnogi su počeli da vas prate jer ste im pomalo uzor u poslovnoj sredini. Imate osjećaj za biznis pa ste i malo skloni riziku. Umete da iznesete ceo posao i možete očekivati dobar novčani priliv bez izuzetka. Horoskop zdravlje. Brz tempo dana svakako će danas uzeti danak na škorpije. Možda ćete se osjećati veoma umorno, a mogući su i drugi zdravstveni problemi koji su sasvim realni. Međutim, ne brinite. Ništa ozbiljno se neće dogoditi. Verovatno je potrebno samo da se opustite, odmorite za praznike ili vikende, odvojite sebi kratak vikend da biste dobili naboj pozitivnih emocija. On će pokrenuti mehanizam vašeg zdravlja i poboljšati vaše blagostanje. Horoskop ljubav. Mnoge škorpije treba da upamte da postoji različite tačke gledišta i da sve mogu biti tačne. Poslušajte mišljenje voljene osobe, a zatim iznesite svoje u ispravnom obliku. Usamljene škorpije, vaša povećana emocionalnost u komunikaciji može usporiti proces pronalaženja vašeg izabranika. Strelac. Horoskop opšti. Prihvatite nešto što je ranije izgledalo veoma teško, gotovo nemoguće, danas ćete verovatno uspjeti. Znanje i iskustvo stečeno ranije će dobro doći. Zahvaljujući njima nećete praviti ni manje greške, a brzo ćete se nositi sa onim što bi drugima oduzimalo mnogo vremena. Verovatne su promjene na bolje u poslovnim odnosima. Ako se ranije niste slagali sa nekim od svojih kolega, danas ćete moći da nađete zajednički jezik. Biće prilike da posjetite neka zanimljiva mjesta, prisustvujete neobičnim događajima, upoznate ljude o kojima ste mnogo čuli.
vaš šarm će impresionirati mnoge. Horoskop posao. Nemojte se plašiti da delujete hrabro, danas su mogući potpuno neočekivani izgledi i susreti. Vijesti koje danas saznate pomoći će vam da proširite svoje vidike i donesete zanimljivu novu odluku koja će vam omogućiti da se nosite sa svim poteškoćama i problemima. Preuzmi inicijativu u prvoj polovini dana, bit će korisno. Horoskop zdravlje. Čuvajte se hipotermije, prehlada ili pogoršanje hroničnih bolesti mogu ozbiljno poremetiti vaše planove za budućnost. Da biste ostali u formi, uključivanje više crvenih bobica u ishranu i držanje podalje od propuha će vam koristiti i pomoći vam da se osjećate odlično tokom dana. Horoskop ljubav. Strelcu zvezde nagoveštavaju da trenutci istinske sreće danas dolaze do njih kroz avanturu ili rešavanje zagonetke. Sreća, data za ništa, dobra je svuda, ali ne u stvarima srca. Sastanak treba da ima preokret, a ako nema, treba ga dogovoriti. To bi moglo koštati novac. Jarac. Horoskop opšti. Emocionalna pozadina je nestabilna. Dan donosi mnogo iskustava i uzbuđenja, ali poenta ovdje nije u samim događajima, već u vašoj reakciji na njih. Sada čak i nešto na šta jednostavno ne biste obraćali pažnju u nekom drugom trenutku može vas uznemiriti. Posebno neprijatna je komunikacija sa ljudima koji su navikli da kritikuju sve oko sebe ili zbijaju okrutne šale. Na ovaj dan nije preporučljivo planirati važne sastanke. Teško vam je da izaberete pravu liniju ponašanja, da ostavite pravi utisak, a nije uvek moguće odmah pravilno razumjeti sagovornika. Horoskop posao. Danas vam je strah od poteškoća kontraindikovan, jer što se više plašite neuspeha, vaši poslovi će vam se činiti težim i rutinskim i neočekivanim. Pogledajte sve jednostavnije. Horoskop zdravlje. Čuvajte se. Aktivan odmor danas, kao i umerena fizička aktivnost, doneće vam značajne koristi. Slobodno isprobajte nešto novo i zanimljivo, svaka inovacija će vam koristiti. Danas, više nego ikada, poželjet ćete da prekršite svoju ishranu ili preporuke lekara, ali to ne bi trebalo da radite. Bolje je kombinovati lečenje lekovima sa novim tehnikama i tradicionalnim metodama. Horoskop ljubav. Savet prijatelja će vam dati priliku da pronađete pravo rešenje. Pokušajte da održite duševni mir. Osim toga, sada je loše vreme da budete sami sa sobom. Očigledno, postoji potreba da se izbliza pogledaju vremena provereni prijatelji, još nije kasno da se ponovo rasplamsa vatra starih osjećanja. Očigledno, morate razdvojiti odnose i posao. Istovremeno, sljedeća zabava neće doneti samo zabavu, već i šansu za nešto više. Morat ćemo sistematski da rešavamo nastali spor. Bliski ljudi neće imati ozbiljnih zdravstvenih problema. Verovatno je najbolje da nagomilana pitanja rešite razgovorom. Vodolija. Horoskop opšti. Nije loš dan. On donosi mnogo dobrih ideja, ali teško da ćete moći odmah da sprovedete svoje planove. Razmislite ko bi vam mogao pomoći, verovatno će postojati ljudi na koje možete da se oslonite. Biće prilike da se obnove neke dugogodišnje poslovne veze, kao i prijateljski odnosi koji su skoro nestali u posljednje vreme. Uspeh je verovatno tamo gde su potrebna mašta i kreativnost. Ali kada se bavite finansijskim pitanjima, trebalo bi da budete oprezni. Sada ste neozbiljno raspoloženi i rizikujete da potrošite više nego što bi trebalo. Horoskop posao. Pripremite se za promjene, bit će ih posebno mnogo na ovaj dan. Neki ljudi će vas iznervirati, ali nemojte se prepustiti negativnim emocijama, najverovatnije neće se ni na čemu zasnivati. Verovatno će doći do blage stagnacije u poslovanju, što ni na koji način neće uticati na vaše promišljene odluke. Predveče dozvolite sebi da se malo opustite i opustite. Horoskop zdravlje. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može štetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vreme da se tome posveti više pažnje i da se upusti u samorazvoj. Horoskop ljubav.
Na današnji dan zvezde ljubavnicima vodolijama ne obećavaju ravnomeran razvoj događaja, ali im daju priliku da zadrže prisebnost i lično dostojanstvo, da se povuku ili sakriju svoja iskustva. Vrijedno je zapamtiti da nakon što ste napravili jedan korak, danas morate napraviti drugi uz rizik da upadnete u zamku i napravite grešku. Ribe, horoskop opšti, ima sreće na mnogo načina. Možda ćete, zahvaljujući podršci zvezda, izaći na kraj sa stvarima koje ste smatrali gotovo beznadežnim. Biće prilike da ispravite ranije napravljene greške, da uradite ono što ranije niste imali vremena. Verovatni su susreti sa starim poznanicima, bit ćete veoma srećni sa njima. Moguće je da će se odnosi koji su u posljednje vrijeme zategnuti promijeniti na bolje. Dan je povoljan za putovanja. Proći će dobro, čak i ako su neplanirane i na put morate da se spremate na brzinu. Dobit ćete mnogo živopisnih utisaka. Horoskop posao. Budite aktivni, ali ne hvalite se svojim uspjesima, danas ćete imati priliku da se dokažete i pokažete svoje talente. U prvoj polovini dana nemojte žuriti da donosite odluke, malo je verovatno da će danas biti uspješne i nećete se predomisliti. Nemojte se plašiti da preuzmete dodatni posao, bit će to isplativije nego što ste mislili. Horoskop zdravlje. Malo je verovatno da će vam na današnji dan štetiti samostalne odluke, pa je veoma preporučljivo da ih donesete. Međutim, pre nego što ih primenite, obavezno se konsultujte sa svojim lekarom. Horoskop ljubav. Danas, ljubitelji riba mogu da dožive živopisne senzacije, ali malo je verovatno da će se zadržati na njima. Ribe koje su propustile ovaj ili onaj dar sudbine ne bi trebalo da budu uznemirene, najverovatnije, to im nije bilo od posebne vrednosti. Odličan dan ako želite da uživate u trenutku bez gledanja u budućnost.